Kalendar poljoprivrednih radova nagoveštava da nas do kraja meseca očekuje gro poslova u polju i voćnjaku. Prvi bakar je već odrađen na voću, ali se rade i ostali tretmani. Pšenica traži prihranu i zaštitu i ukoliko ove dve mere niste uradili na svojim posjedima, sat otkucava za urgentnost. Nema potrebe. Ajde. Sezona je krenula. Šta je to najurgentnije? Pa najurgentnije je trenutno zimsko prskanje voća, znači košnice voće već u fazi cvetanja ove ranije sorte kajsija, očekujemo i ove nedelje ostale kajsije da procvetaju. Ovo drugo jabučasto, znači pravo je vreme za neke zimske tretmane, bakarno plavo ulje, znači tu su sad pravi termini, bit će lepo i vreme za primjenu, bit će temperatura idealna, tako da očekujemo da će ove nedelje se odradi dobar deo tih tretmana. Snabdevenost u poljoprivrednim apotekama je odlična. Đubriva su, kažu sagovornici, nešto jeftinije u odnosu na lane, tako da je potražnja bolja, što će direktno uticati i na veće proizvodne rezultate i sam prinos. Specijalizovana đubriva su prošle godine ipak bilo veće potražnje kod voćara nego ratara, ali generalno za one koji rade ozbiljnu proizvodnju ovaj trošak je neminovan. Kada je u pitanju prihrana pšenice i uopšte korišćenje đubriva, kakva je situacija ove godine? Pa već je krenula uveliko, 70% već prva prihrana odrađena što se tiče strnih žita, tako da koristi se, malo je pala cena đubriva ove godine što se tiče azota, tako da ljudi su ulagali. Malo je išlo to bolje, da kažem. Malo bolje, da. A vidimo i da su koliko... Pa što tiče snabdevenosti isto, mogu da kažem da je isto snabdevenost, malo je samo što ove godine malo cena pala, pa opet to deluje malo... Efekat ima bolje na kupovinu i na tražnju, za razliku od prošle godine gdje smo imali stalan skok cene, sada imamo relativno pad, mada i dalje je to neka skupa cena u odnosu na pre nekih godinu, godinu i po dana. Od 2020. godine i pojave koronavirusa koji je suspendovao okupljanja, mnogi su otkrili druženje sa prirodom i radove na selu. Skok cene životnih namirnica nastavila je da ugrožava i ukrajinska kriza, tako da su bašte i dalje vrlo aktuelne. Iz apoteke Zemlja kažu da taj broj korisnika ne jenjava i da su zahvalni kupci željni ponekog saveta. Što je sa hobistima? Vidimo da se kupuje čak krompir, je ovih dana izuzetno poskupao, crni luk također na pijacama i vidimo da se to traži. Je li veća potražnja nego doba korone ili... Pa nije. Tu je negde. Tu je negde. Ko što ste rekli, hobisti su uvek ono, naši najverniji kupci, oni zadnji odustaju, tako da... Vidjet ćemo, cena luka i krompira semenskog, to je malo u skoku u odnosu na prošlu godinu. Koja je cena? Pa semenskog luka je recimo nekih 300 dinara, krompir je nekih od 95 do 120 po kilogramu. Ali opet isplati se na kraju, ko zna da radi? Pa ko zna da radi, ko... Ipak je to vidi hobija, znači nešto što nema cenu, ne samo ekonomska računica, to je karakteristika hobista. Suma sumarum, nešto je skuplje, nešto jeftinije. Kupci se ovde puno ne razlikuju, jer imaju motiv proizvesti što kvalitetniji plod. Profesionalci naravno jure i prinos, jer od tog obavljenog posla i žive. Primetan je i nedostatak pojedinih hibrida kukuruza, tako da se na vreme informišite šta ćete u brazdu.